Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast Šesta lično, podcast o košarci koji možete pratiti na Mondo portalu, na YouTubeu, Soundcloudu i na Google podcastu i na iTunesu. Moj današnji gost je kapitan Partizana Novice Veličković. Predstavit ćete malo temeljnije ovaj, kada kažem dobrodošao. Bolje te našao. Ono što sam teo da kažem, predstavit ćete ako što sećaš kad smo ti ja prvi put razgovarali. Da. Sećam, znači bili smo gore kod tebe ovaj, u teretani i odveo si me gore ono, ovaj, u onu krio, gde je krio komora. Gde je krio komora. Znači sve onako izgleda fino, kao iz horror filma, kapitan Partizana me gleda ovako popreko onim svojim zemunskim ovaj, pogledom. Ja sedam, čovjek koji ima reputaciju da je ovako malo oštar na terenu, ja vadim moju svesku sa obilježjem jednog drugog kluba, pitam jel smeta? Kaže, ne smeta, sve je u redu, ajde kao u redu. Ali u suštini i ti si kao i svi ostali imao sliku u meni da sam ljut, da stalno nešto poprek. Pa dobro, znaš šta, ja moram da krenem od onoga što znam, ono što bi se reklo, što vidiš. I u jednom momentu dolazim u situaciju da ti meni pričaš i pogledaš pa kaže, brate, znaš, kao žališ se, kao ja ne mogu sa svakime da gledam košarku, znaš. I ja rekao, dobro, evo, dajde sad pišem ovde, zapisuj, sve je u redu, međutim, eto, sad smo u situaciji da pričamo i o košarci, tako da prošao sam te testove, hvala ti na tome. Prvo što bih želao da kažem da otvorimo, znači počinjemo sa kupom Radivoja Koraća koji je Partizan odbranio u Nišu, čestitke evo od mene, opet sada izvanično. Koji su tvoji završni utisci sa kupa? Mene ponajviše zanima, hoće da mi kažeš šta kup znači što se održava u Nišu pre svega? Pa znaš šta, mislim da je Niš prvo izvanredan domaćin, grad koji je meni izuzetno drag. Stvarno imaš i da prošetaš i ljudi su izgleda dole toliko željni nekih dešavanja, ali baš i po gradu pričajući tamo, kupim je možda i pored nekih festivala koji imaju preko leta, kupim je jedno od najvećih dešavanja. Tako da mi smo uvek nailazili samo na izvanredno gostoprimstvo i baš mi je nekako drago. S druge strane mi je drago zato što provodiš 4-5 dana sa saigračima gde smo ono 24 sata zajedno i do sad, ne znam koji, 3-4 kupa sam imao u Nišu, svaki put je bilo izvanredno druženje. Zato je meni Niš ko Niš drag, hala, čajer je po mom ukusu, jer da kažeš okrugla i onako staje 4-5 hiljada ljudi, lepo je, ne znam, meni posebno drag grad što se košarke tiče. Ona je, svi znaju da je Niš poznat po rukometu, po reprezentaciji koja je igrala stalno tamo, ali meni je košarkaški hala i sve što je prati izvanredno. Kažeš okruglo, onako malo potiče na halu sportova. Hala sportova, znam što hala na Novom Beogradu ima, se završava u jednom delu. Znaš, onako sve je blizu i ovi što su navijači gore, oni su ti relativno blizu i ta galama i buka koja je u sali je, zna da bude zapanjujuće, tako da, pogotovo kad su u finala kao ove godine Partizan Zvezda, gde je hala pola-pola, stvarno je igrati nevjerovatan doživljaj. Ti si ovako jedan čovjek koji se, ono što bi se reklo, hrani se emocijama kad je na park, vučeš mnogo iz toga. Koliko je to u Nišu bio presudan faktor? Pa ja se ceo život vučem iz toga i meni je, opet naglašavam, derbi kao derbi mi je stvarno posebna utakmica. Toliko emocije, toliko stvari se dešava na terenu, oko terena. Meni je emocija verovatno 70-80% košarke. Moje. Znači, na nju radim dosta stvari kroz karijeru, tako da, šta drugo ti kažem. Sve si rekao. Košarkaški gledano, da se malo sad osvrnimo i ovako, znači, može se reći da ste sa trofejem Kupa Radivoja Koraća uspešno, da kažem, prevazišli neke probleme koje ste možda imali na početku godine. Igrali ste Evrokup,
niste loše odigrali, evo tako da kažem. Međutim, ja mislim, moje mišljenje je da ste vi, o čemu sam pričao sa nekim prethodnim gostima, ste malo na usponu forme. I generalno, taj kup bi trebalo da vam zatvori, znači ono, vratili ste se, što bi se reklo. Odbranili ste taj trofej. Odbranili smo trofej. Bilo je u proteklih 2-3 meseca je bilo dosta utakmica. Desio se Ritas. Da. Desio se Monako koji si dobio, a falio ti je jedan zicer. I sve to utiče na moje saigrače i na mene, naravno, i ekipa je pokazala jednu stabilnost, pokazala želju da napreduje, pokazala, da kažeš, nevjerovatnu borbenost u određenim momentima i gledajući zadnjih 5-6 utakmica, stvarno smo odigrali izvanredno i budućnost se dobila pre kupa. Tako da, drago mi je da ekipa nije klonula, ali stvarno izgubiti onakvu utakmicu u Beogradu, koja ti verovatno znači i prolaz od Ritasa, primiti u zadnjoj sekundi, gde, kažem, na rasprodata hala par dana pre utakmice, sigurno da pogodi malo, ali opet i trenerova zasluga i igrači sami koji su uspeli da se izdignu iz svega toga, se vrate u salu da rade još jače i kup koji je došao, na, da kažeš, ne da je kao nagrada na sve to, ali kažem, to je kup, ne treba se čovjek zadovoljava sa tim što je sad uzeo kup, nego jednostavno gleda da ide još napred, pa zašto je to dovoljno vidjet ćemo, ali sigurno da kup treba da ostane sad iza svega i da gledamo ka napred. Mislim da si mi čak ti rekao, eto vratimo se na taj Ritas, ti si mi čak rekao da neko vreme nisi odavno osetio takvu atmosferu na evropskoj utakmici Partizana. To znači da su navijači prepoznali taj vaš povratak? Pa, jesu. Krenuši od leta. Krenuši od leta i neka vrsta i euforije i prodaje godišnjih ulaznica i sve. Ja kao neko koji sam, ajde kažeš, i rođen u ovom gradu i ti vidiš da su navijači željni. Naša hala je rasprodata tokom cele godine. Mi ispod 6000 ljudi mislim da nismo imali u našoj dvorani. Ali kažem, par utakmica ove godine se stvarno osetilo. Protiv Ritasa je, na primjer, bilo neverovatno. Protiv Budućnosti isto bilo navijanje. Znaš, mislim, s druge strane, igrači koji se prvi put susreću sa ovom vrstom pritiska, jer puna hala nosi velik pritisak, treba se nositi sa tim i mislim da u jednu ruku smo počeli da taj pritisak koji zna da stvori toliko ljudi u sali prebacujemo u našu korist, da nas to gura, jer neki utakmice su, na primjer, se osjećaš kao da smo se stegli, šta ćemo, kako ćemo, na terenu mislim. Uh-huh. Ali kažem, sad osjećam da to što je puna sala da nas gura, da nas, što je poenta svega, tako da mislim, samo da nastavimo ovako, pa vidjet ću. Pominješ o pritisku koji donosi puna hala. Ti si dete Partizana de facto, bio si u Partizanu kao mladi igrač, bio si u Partizanu i kao afirmisan igrač odmah posle, sad si u Partizanu kao veteran, uslovno da kažemo, ajde, bez vređenja. Starac. Starac. Kako je to izgledalo u Partizanu nekada? I kada si ti bio mladi igrač, ko je onda tebi bio mentor da ti opiše, da ti uzme i kaže ovo je u redu, ovakva atmosfera, kako se nositi s tim? Prvo, ja sam ušao u prvi tim Partizana, ja kad sam ulazio na teren, da mi neko da loptu, ja bi mu vratio odmah. Ono, evo tebi, ti šutira i stvarno sam bio, ne kažem tremaroš, ali ni pred novinarima nisam znao, onako kao da se blokiram, sve je to bilo za mene mnogo veliko, sad ja igram odjednom pred 6-7 hiljada navijača, vremeno sam se opuštao, vremeno sam, znaš, jedino opuštenje mi je bilo, aj baci se za loptu, onako, znaš, imao sam prvu, meni koji je mnogo pomogao je bio Deki Milojević, jer on znao se baci za loptu, on se stvarno borio konstantno, svaki trening mi je sa njim bio krvav,
onako, baš mi u tem nekom pogledu značio mnogo da, znaš, ja sad ko vodimo, na primjer, 15-20 ralike i za njih 5 minuta dobiješ šansu da igraš, znaš, pa ti priđe, savjetuje te, znaš, ti se opustiš kad daš 1-2 koša, ali dok meni u glavi uvijek bilo, sećam se, ne smem primiti nijedan koš. Znači, nemoj da primiš nijedan koš. Znači, to mi je veći pricak bio, nego nisam razmišljao uopšte o to da, da li ću dan 2 ili 4 poena ili 10, 20, kako god. Uvijek mi je bilo kao nemoj samo da primiš koš. Znači, ne smije mi da onaj preko puta, kogoda je, da li bio, ne znam, Gečevski ili bio Focis ili ne znam, kogod, ne smije mi da koš. To mi je bilo, uvijek ću ga, ne znam, šta god, kako god, ono, udarit ću, bacit ću se na njega, ne znam, samo nema koša. Ovaj, i to je bilo nagrađivano, stvarno je bilo, bilo nagrađivano, ali kažem, Deki mi je bio, Deki mi je bio, razbio tu tremu. Deki mi je da kažeš sada, je kažeš to napadački, sećam se, igrali smo protiv Budućnosti gde se lomilo. Da li je bilo polufinale ili finale? Abe, nisam siguran. Ovaj, Dekija su odvajali konstantno. Znači, mi smo imali dosta povređenih igrača. Dosta povređenih igrača i Deki mi ovaj, izbaci loptu. Ono kaže mi pre toga, vidi, sad ti izbacujem loptu, šutiraš, ne zanimaš me. Ja rekao, brate, ne, molim te. Ono, znaš, gde mi Deki, znaš, ono, sa kao šutiraj, bukvalno mi je tri napade, tri lopte izbacio, ja sam, mislim, dve ubacio. Prvu sam promašio, ono, on mi odmah priđe, kaže, opet, bit će sam, udvajaju me, s tebe me udvajaju, znači, i šutiraj i nema šta. Mislim da je bilo, ako je bilo 4-5 minuta kraja, utakmica, koja se lomi, koja je gusta i... Da kažeš da sam stvarno imao tu neku podršku, bio tu i Vule, sećam se Avdalović, Pera Božić, Šule, Šuput. Onako, bilo, bilo mi je stvarno ono, da kažeš da sam imao prave mentore, sledećih sezona je bio i Kec, i Drole, svi oni su mi, da kažeš, onako pokazivali kuda, šta, kako, tako da imao sam, imao sam pravo odrastanje, što se kaže. A da li ti sada misliš da ti to možeš pravilno da preneseš drugima? Pa stvarno, trudim se. Trudim se. Nekad fizički sa svim povredama koje ne mogu da izvedem ja 70% stvari koje sam mogao ko klinac da izvodim, ovaj, ali da kažeš na neko iskustvo mogu da im pokažem gde je caka, gde kako treba. U suštini ono što ja kao najstariji tu uvek pred sam izlazak na teren i u slačionici kažem ljudi, samo odbrana. To mi je osnova, mislim, samo odbrana, svi imate talenat, svi znate date koš, svi znate da iskreirate, ali odbrana je osnova svega i prvo razmišlja kako ne smeti da neko koš, za napad ćemo lagano, ali koš je tvoj, znači svetinja, tu nema prolaza, nema... Ja ih na taj način i savjetujem da, da košarka nije, nije dva poena koje će ti ja daš kada će te pozdravi cela sala i opet, uvek sam više volio igrača koji su znali mnogo stvari, koji su činili sa igrače boljim nego igrača koji su gledali da daju 20-30 poena. To je, to mislim da je u nekom topu evropske košarke neizvodljivo, da neko stalno bude na 20-20 nešto poena. Mislim da jaki sistemi, na primjer, to ne trpe. Tako da, na taj način pokušavam da ih, jel, svugde sam i poznat kao neko ko se uvek borio, ko, ko je, znaš, ovaj, na mojoj poziciji, ja kažem, uvek on kažem, ko može te zagradi? Ko može ti zabrani da ideš na skok? Ko može ti zabrani se baciš za ničiju loptu? Da, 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 najjednostavno da prvi kreneš na protivnika, ne da dozvoliš da tebe protivnik krene da, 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 da melje, nego kreni ti na njega pa da, da se izmeriš. Tako sam se ja merio sa igračima koji su 10 godina bili stariji od mene, prvi put igram protiv njega, ja, ih, ja ga 10 godina gledam na televiziji. Pa vrate, prvi krenem pa da vidim, da vidim gde sam. To mi je bilo uvek. Bolje ja njega napadnem nego on mene. Govoriš o odbrani, čuvanju koša, znači generalno zvučiš kao, kao čovek koji je gledao jugoslovensku košarku ceo svoj život, pogotovo ti si bio
klinac isto, kad i ja generacijski smo slični, gledao si one Željkovi Jugoslavije i sve to i tako. Ali ti si imao dodatnu praksu u formi igranja na dvojnoj, što bi se reklo, igrao si prvu B ligu nekadašnju. Da, igrao sam prvu B ligu i to mi je u tim godinama značilo više nego, verujem da ne bi postao igrač da nisam imao to. Po čemu je ta liga bila toliko žestoka i toliko poznata? Pa prvo, igraš protiv namazanih igrača, ne igraš protiv asova i igrača koji su ostvareni, nego igraš protiv igrača koji jednostavno to doživljavaju kao neki vid rekreacije, možda i zarade nešto od toga, ali sigurno ne dozvoljavaju da ih neko dete predribla, da ga on sad kao uči košarci. Pritom uslovi, tereni, to su mahom bile školske sale, ono, pravih dimenzija, ali negde ne odskače lopta, negde odskače lopta. Bilo je stvarno igrača koji sam ja mislio da mogu da igraju u ABA ligu. Stvarno sam mislio da mogu da igraju u ABA ligu, ne mogu da skontam šta mu fali, pa ne igra ABA ligu, on saznaš, on je advokat, on je završio prava sa, ne znam, 9.70, košarka mu služi kao vid rekreacije, dolazi 3-4 puta nedeljno, ali ne možeš ga dobiješ. Ja par igrača stvarno, ono, traume sam imao od njih. Kad god igram protiv njega, ne mogu ga dobijem. Nema šanse kad dobiješ. Znači, što ga više biješ, on je sve gori. On sve gori po tebe. Njega, znaš, ono, kao ja, na primjer. Što sam više u kontaktu, sve se više palim i tako je bilo, na primjer, tek, sveći se Karić je bio. Ali Ušć je bilo, na primjer. Ne možeš, brate. Lik, šta god mu radiš, kako si tvrđi na njemu, on sve bolji i bolji. Znaš, i onda uopšte to sazrevanje, pritom kad putuješ sa prvim timom, ajde da kažeš, imaš trening tamo, utakmica, gde imaš možda minutažu, možda nemaš, ali tih 30 minuta, 35 minuta, koje kad se vratim, kog god da sam umoran, u 6 ujutru se vratiš iz Slovenije, 7-8 sati autobusa, ja imam u 3 utakmicu na Torlaku, gde sam spavao u autobusu malo, gde ću spavati kući malo, mora se probudim da doručkujem lepo, da bi imao snage, da bi imao pravilan obrok za samu utakmicu. Odeš, igraš 35, to ne možeš da nadoknadiš to. Tih 35 minuta, ako si pravi, što uvek govorim, ako si pravi, ti ćeš bilo koji nivo da doživiš, igrat ćeš na maksimum. Ako želiš da kalkulišeš, ti možeš da kalkulišeš na bilo kom nivou, ali mislim da tako ne možeš da dotakneš neke zvezde i da kažeš da se nađeš u nekom, da kažeš u Euroligi, ajde sad, u evropskoj košarci. Ako si pravi, ti ćeš i prvu B ligu i prvu srpsku igrati na maksu. Ja sam se stvarno trudio da svaku utakmicu igram na maksu, gde sam, na primjer, ono, nezadovoljim na prvom timu, sećam se, ono, odbranom nešto, ja na mladom timu čuvam playmakera 40 minuta. I ne smem da ga čekam na našoj polovini, nego moram da ga pritiskam preko celog terena 40 minuta. Gde, kažem, taj prva B liga nije uopšte bila liga za potcenjivanje, stvarno bila preteška liga. Preteška liga, jaka liga, polovina igrača kroz par godina igralo dominantne uloge u KLS-u. Znači, ne mladi, nego ono sa 25-6, vrate se u KLS-u i igraju, oni imaju 15-ak poena prosek, što nije za potcenjivanje. Ali, kažem, stvarno sam se trudio da mi, kog god umoram bio, šta god, tih 30 minuta, nedeljno što sam ja imao, gde sam se sa u suštini si bitan stvar, to je razvojni klub Partizana bio i gde si ti bitan, gde se neke stvari vrte oko tebe, a u prvom timu si neko ko se bori za svoje mesto i ovde si kontra, ovde si bitan i trebaš da se nametneš svojim odnosom i to, tako da kažem, mnogo mi je značilo i da kažem, sa opet klinac ne bi menio stvari. Da se nadovežem na to. Znači, kažeš, ti si u razvojnom timu Partizana, ti si u tom momentu i mladi reprezentativac. Da. Da li se osjećaš kao da ti je neko nacrto metu na dresu kada odeš da igraš u prvu B ligu i da ljudi baš hoće tebe da pokažu novom talentu, mladom reprezentativcu? Pa ti trebaš da objasniš, sećam se, mislim sam i s tobom pričao ranije, šu Grocku, bre, lik te to važe,
195 igra centra. Jak je, vidi, ne možeš mu ništa. Ne možeš mu ništa, ja jedva 100 kila, znaš, tek sam počeo radim, s kilažama nekim tegova, ne možeš mu ništa, ne možeš ti, grocka puna sala. Znaš, dobi ga, brate. Stvarno ga dobi, ne možeš, znaš, sad on ima 28-9 godina, sve fore zna, šta god da mu provučeš, on je tu, on će, baš je... I onda sad ti kao dođeš, priča neko u javnosti, lupom Novica, Samardžijski, Borovnjak, znaš a mi dođemo tamo, ovaj kaže, važi, dođi. Dođi da pokažemo mi ko je tata prve lige. Ko kosija, ko vodonosija. Pa, tako da... I toga fali stvarno. Gde si to izgubilo? Ne znam. Ne znam gde si izgubilo, toga fali, jer mlad igrač ne može... Mlad igrač mora, kako bi rekao, znaš, ti kroz minute i igru stičeš sigurnost, neku rutinu, po meni igranje zlato, koji god nivo, bitno je da ga igraš, bitno je da imaš, kroz godinu dana stičeš neke stvari koje nisi znao, a nisi ni svestan koliko si napredao, koliko si naučio, tek sve, ja sam sad, za njih par godina svestan koliko je meni to znači. Ali evo, mi sad imamo, na primjer, juniorsku Euroligu, koja se igra već neko vreme, ali meni, kad pogledam tu juniorsku Euroligu, tu mi deluje kao da generalno kvaliteti su onako nekako slični, ali igra se školski, igra se fina košarka. Ne možeš da dobiješ to iskustvo batina koje si dobio u Grodskoj, u Novoštini. Ne možeš. Mislim, to je igranje generacijski. Igrali smo i mi kadetske, juniorske, generacijski smo imao si u FNP-u Aleksandrov, Labović, Teo, Tadija u Zvezdi, Strahinja, njegov brat, pa mi u Partizanu smo stvarno imali prejaku generaciju u tom godištu. Kadetsko smo sve osvojili. Budućnost je bila jaka, Hemofarm je bio jak. Eto, da kažeš da smo mi svi smo isti godina, 86-7 generacija, ali, kažem, igraš protiv ovog Davo Radam, 37 godina, Pazova, 30 poena prosek, odi njemu daj. Mislim, kako god da ga sačuvaš, da 30. Ne znaš ni kako, ne pitaš, ali kad igraš protiv starijih, mnogo je teže, mnogo je zahtevnije. Ja sad, na primjer, sećam se situacije, sam ja gledao Dekija, on sad igra 33-34 minuta, deki. Ja gledam i ja kažem, pitan ga, kako se ne umaraš, brate? Znaš, kako se, brate, ne umaraš? Kako toliko snaga imaš? Ja, brate, uđem ovih 5 minuta, kad te menjam, koliko se iskidam, ne znam da bi mogo da igram 15. Znaš, ali ti ko mlad, na 6 strana, pomozi vamo, trče namo, aj vamo. Tek sad, vidim, kad si iskusan, Pa tako i mene ovaj čuo u prvoj beli ligi, njemu dva koraka treba, a meni da njega sačuvam treba 10. I sve to stičeš nekim iskustvom, tako da, ja sad minimalno, 90% manje se trošim, na primjer, nego u odnos kad sam imao 19 godina. Govorili smo dakle o našem kupu, govorili smo malo i o Partizanu, o klubu koji je obeležio tvoju karijeru. Drugi klub koji je obeležio tvoju karijeru i incidentalno drugi klub koji je igrao finale kupa istoga dana kada si ti igrao protiv Zvezde, bio Real Madrid. Ja ne znam jesi stigao da pogledaš snimak od finala, od Onomad. Nisam celu utakmicu. A dobro, pogledao si finiš. Pogledao sam finiš, da. Mislim, stvarno, trudim se da nikad ne komentarišem vezano da li je bio negde faul, da li nije. Mogu ti kažem samo da taj kup kralja je nešto najbolje što sam posle Final Four Euroligije, kažeš klubski ovako gledano, nešto najbolje što u Evropi, vjerojatno, kažeš finale Final Four Euroligije i kup kralja su, ja sam bio u šoku, prvo nisam ni znao kup kralja sad, osam ekipa, to kako organizovano, kakva je to fešta, koliko ljudi dođe da gleda to. Navijača, znači zadnjeg dana imaš onog što je ispo prvog dana.
ti navijači ostaju, to je doživljaj njima, oni kupe cele pakete, nevjerovatno nešto organizovano i kažem, sad je bilo u Madridu, kažem, krivo mi što Real nije osvojio pred svojima, tako da ono, ali kažem, gledao sam da li je bio faul na Singletonu, i... Bez komentara. Pa da, mislim, ne volim to, stvarno mi je... Ne, naravno, ali ajde, ovo je španski kupa, možemo da pričamo. Pa da, ali u suštini, kad smo se već dotakli Reala, Real je meni ono, posebno dragi i klub, i grad, i sve, ono, je perfekcija neka. Da te prekinem odmah. Kad si ti otišao u Real, jesi ti imao neki izbor, pa si birao Real, ili kako je to izgledalo? Pa kako izgleda, kako izgleda kada te zove, znaš, zovu te ljudi telefonom i kažu, tražite Real Madrid? Vidim, uopšte bilo je mnogo klubova tad u opticaju i ja sam gledao trenerski da izaberam. U suštini, ali kad su se oni javili, i trenerski se poklop, da kažeš, u tom momentu, ekipa se pravila kroz, da kažeš, ostalo je par igrača bilo od ranije. I onda kad sam otišao tamo, stvarno je, ja sam čak ono, ne znam da li bi za druge klube kupio odelo, ali ja sam bez zezanja, ono, bilo, vidiš, njih putuju bre svugde odelima, ono, znaš, izađe iz aviona, ne znam, igrač fudbalski, ono, odela, jedno od stavke je bilo da kupim, na primjer, odela, se pojavim stvarno ko iz respekta prema brendu tom i mislim da su i oni negde ne zahtevali, ali da je bilo mislim, to pričam kao veličinu, kao ozbiljnost, ta putovanja su gde su bilo sa kravatom, odelo, nestvarno, jedno što mi smetale cipele, nisam nikad nosio u životu, ono, pa se klizaš po baš mi je bilo, brzo sam ih isklonio, kombinovali smo odelo, patike, bilo neudobno, imao si nekad i duža putovanja, pa ne možeš, ono, do Kanara. I uvek sam se pitao, ono, tata moj, kako, bre, ceo dan na fakultetu, ono, u cipelama, bre, kako ne, znaš, meni to neudobno, ne mogu funkcionišem u tome. A kakav je osjećaj, eto, kažeš, imao si obavezu, imao si obavezu da ispuštaš brend. Kakav je osjećaj ima tih ono momenata kada postoje velika sportska društva, kao što je recimo Bayern ili ne znam, ili CSKA, gde si ti kao fudbaler si ono nešto, kao košarkaš si manje vidljiv, ali čini mi se da u Madridu, da Real ima veliku košarkašku tradiciju na kraju krajeva i kako je to izgledao život košarkaša u Madridu? Pa vidi, mi smo, ne može se porediti sa fudbalom. Ja mislim da oni momci, ja sam video jednom, onaj Las Diara, sam ga jednom video u gradu, ono, da je šeto, na primjer, toliko su medijski propraćeni da, na primjer, gde taj deo gde Cristiano živeo, uvek sedi po 10-15 ljudi i čeka samo da prođe kolima, znači ne zaustavlja se on, samo prođe kolima da uslikaju, na primjer, ono, ali ne novinari, nego ljudi samo da vide na taj delić sekunde da njega da ugledaju i... No, iznosi džubre, otprilike. No, lupam, ti ide na trening. Aha. Ono, izašao je njihova medijska, njihovom, ono, koliko ne mogu da izađu nigde, sve znaju o njima, nestvarno. A dok smo mi, na primjer, druge strane, slobodni, nemaš problem nigde, i... ne problem, nego nemaš, neko te prepozna. Nije, prepoznaju Felipe, a prepoznaju Ljulja, Rudija, njih prepoznaju naravno ko španski reprezentativce i neke legende tog kluba, ali mi nismo imali nigde, ono, da kažeš, čak i ono, baš ti ne prepoznaju. I kako bi ti uporedio klasiko sa našim derbijem? A ni blizu. Ni blizu. Vidi, moj odlazak tamo je bilo, ja sam navikao na ovo ovde. I meni ovo ovde,
znaš, ono, u mojoj glavi bilo, jedino što može postoji, ne, znaš, ne mu kažem, ne može se porediti kolika je buka, na primjer, i navijanje kako je ovde, tamo, na primjer, evidentno, kad odeš u Barcelonu, ne vole te. Kad oni dođu u Madrid, ne vole njih. Ali nije to, taj nivo galame nije toliko vruće kao što je ovde. Na to mislim. Znači, ne može se porediti, pa ne znam koliko na svetu terena može da se poredi sa ovim što ima u Srbiji. A na parketu, kako to izgleda? Na parketu izgleda ono, mislim, to su dva, da kažeš, giganta koji uvek imaju skup brutalnih individualaca ili, brate, specijalaca, kako god. Neki su, ono, godinama tu, znaš, ono, najbolji defanzivac ili... Ja se susreto, na primjer, da su Barcelona je u moji prve dve godine bila toliko dominantna. Viktor Sada, na primjer, koji je jedan od boljih defanzivaca, Grimau. Da. Znaš, ono, na prvi pogled kad ih vidiš, ne, ta Grimau, brate, Navarro je tata, znaš, pogledaj drugi Lorbek. Ali ne, brate, oni su sve najbolje imaju Real i Barcelona u suštini i uživanje igrati to. Uvek je krcata hala, uvek, pogotovo ta borba za trofeje je dobra. Tako da zna da i oni kad osvoje proslavi se i Real kad se osvoji proslavi se, tako da i za njih je to, da kažeš, mnogo, mnogo veliko taj odnos Reala i Barcelona je mnogo velik kao što i u našoj zemlji. Odnos Zvezde i Partizana mnogo velik. Ti si spomenuo kako si ti morao da ispoštuješ brend nošenja modela i tako dalje, ali ja sam stekao utisak sad kad je bio Final Four, kad je Real igrao i osvojio u Beogradu, da je brend ispoštovao i tebe kao bivšeg igrača. Oni su došli da se druže. Kako izgleda to kada si ono Realov veteran, da se tako izrazim? A naš, kad sam, stvarno mi je prvo, toliko sam prijatelja iz ali ja kažeš, najdraži ovi što su oko ekipe, ekonom, doktor, kondicioni, fizio, ne znam, na kraju ovi, Alberto Herreros, koji su bivši igrači i rade u klubu i svi direktori gore. Meni isto jako dragi ljudi, bivši igrači, Clifford Luik, na primjer, koji ja mislim ima 5 ili 6 Euroliga. On, kad sam seo sa njima ponovo, baš mi je bilo u areni, sigurili oni iz CSKA. Baš mi je bilo drago i kažem ono, stvarno sam zadržao super odnose i kad god se vidimo, oni kad god su gostovali u Beogradu, kad sam bio ovde, ja sam išao da ih vidim i onako uvek se pod 3-4 sata zadržimo, pričamo. Ima ih dosta, njihova delegacija kad ide ih po 30 ljudi ide na jedno putovanje. Tako da ih baš možeš vidiš. Mi stalno volimo da kažemo Zvezde familija, Partizan je familija, leto i Real je familija. Jeste. Taj odnos koji oni imaju prema svojim legendama, prema, da kažeš, taj Cliff koji mi je izuzetno drag, jer mi stvarno, kad god smo se videli, ja vam se, i ono, posle treninga, pa mi da neki savet, oni su u sportskoj toj sekciji, oni prate dešavanja, oni su upoznati u rad kluba, znaš, Di Stefano, na primer, koga sam video, gledam, znaš, to je hrpa ljudi koji se brine o njemu, ništa ne prepuštaju slučaju, oni su dali tom klubu, klub se brine o njima, na primjer, po završetku karijere. Tako da napravi ih jako, jako bitnim i pravi posle te neke igračke karijere od njih legende. Pored klubova, da se bacio malo na reprezentativnu košarku, Srbija uspela da se kvalifikuje za svetsko prvenstvo 2019. u Kini, poslednjim vozom. Kada pogledamo u regionu, samo je Crna Gora uspela da ostvari plasman. Slovenci, iz razloga koji su već svima poznati, nisu mogli da naprave kompetitivnu ekipu
da budu ono, da budu dobri u kvalifikacijama. Hrvati su u nekom slobodnom padu, Bosna je takođe imala problema. Ali opšte je sad neko mesto, jeli? Ali generalno ovakav sistem izgleda ne odgovara nikome što se kvalifikacija tiče. Pa da je težak i pretežak je u toku sezone ubaciti prostora za igranje i pritom svaka sezona nosi povrede i da kažeš nagomilane utakmice, teško je. Opet, pre neki ja sam isto rekao da najveći uspeh je što smo uspeli u svemu i kvalifikovali se, da je meni kao nekom veteranu, da kažeš, prije kad imam pauzu, nema utakmica, ali tim momcima je i stručno štabu i svima preteško. Koliko je to teško, jer kad kažeš reprezentacija, nama uglavnom, mi imamo sad viziju, znaš, Sead Krđalić, Kopaonik, povraćanje, mesec dana, ubacivanje u top formu, onda izađeš na turnir, par prijateljskih, kideš ljude, jeli, kao, ali to je to. A sada, koliko je teško kompresovati sve to, da ih okupiš u petak, da kažeš, i sad, svi su došli sa 15 strana, neki su različiti, neki su novi, znači nije uvek isti kamp, jeli, ko se kako odazove, zavisno. I onda kažeš, u petak ste došli, šta imate, dva treninga, tri treninga, i u ponedeljak igrate, na kritu protiv Grčke. Koliko je to teško? Ne znam, stvarno nikad se susreo nisam. Ali možeš da pretpostaviš. Mogu da pretpostavim, samo da pretpostavim, jer sad se kup završi u nedelju. Mm. U ponedeljak je okupljanje, utorak je možda, ako su imali ti u sredu, su već išli. Preteško je, ja ne znam, nešto možeš da uradiš za dan, dva. S tim stvarno je, kažeš, je uspeh. Stvarno svaka čast na tome što su uspeli, i uspeh je. Nema, jer pritisak, sve je stalo u jednu utakmicu sad protiv Izraela i dobiti, uopšte nije lako. Kogoda je bio preko puta tebe, nije lako, ali to je 40 minuta, to nije ceo ciklus. Ali opet, prošao sam jedne kvalifikacije, to je bilo 2008. Ali mi smo imali mesec i po dana, dva pripreme i izašli na kvalifikacije gde... I samo si o tome mislio? Samo o tome, od tih 7-8 utakmica. A zamisli bilo, kako je, ne znam, evo, Jelovcu, na primer, koji gruva mesec dana tamo, ne znam, gde je bio, u Bambergu ili već, čovek radi to i onda dođe, sad šalter, sad igraš ovo, koliko... Što ti, pa ne, napadi nisu isti. Napadi nisu, ništa nije isto. Ništa nije isto, teško je, nije lagano sad. Ali uspeh je, znači, definitivno smo... Sad, svima je bilo tako, tako da neki nisu uspeli, s tim ovo je stvarno uspeh, nije... Nije fraza. Nije fraza. Ne možeš ti da, pogotovo mi koji evo sad imamo dosta igrača u Americi, u Euroligi, znaš, nije, ti kad, i ovi momci što su izneli sve ovo, znači, znaš, nije sad je, na primjer, Luča došao, Gagi, Milutinov, to je ozbiljna pomoć i želja tih igrača da se kvalifikuju, tako da, respekt. Ti si imao staž u reprezentaciji, bio si osvajač poslednje zajedničke medalje, tako da se izrazim, u juniorima 2006. u Izmiru. To je poslednja SCG, čini mi se, generacija. Igrao si sa Nikolom Pekovićem. Nikola je bio tu. Bila je jaka generacija. Osvojili ste zlato, on je bio u petorci turnira. On je tad neizdominirao, nije, ja ne znam kako da nazovem to. Ali imao si ulogu u jako zahtevnom trenutku za srpsku košarku, zato što 2002. naš trofej nije prestao, u stvari 2003. 2007. dolazi ta neka nova generacija s određenim očekivanjima, ti si tu, i uspeli ste da se vratite na ovo što se sad nadograđuje, što bi se rekao. Da. Izuzet ćemo 2006. osvojili ste zlato, imao si jednu bronzu, čini mi se, godinu dana pre.
Moskva. Mislim, Rusija. Šehov neki. Šehov, da, da. Šehov. To je 85. od 6. Kako izgleda, znači, to 2007. Sad, svašta je rečeno o tom turniru, jeli, 2007. Ali meni je interesantno, ti si tu bio deo. Meni je interesantno, Dino Rađe mi je jednom rekao, kaže, nas je, Slavko Trnunić nas je kido, on stari trener, i on bukvalno, kako je to Dino rekao, Slavko je bio ko kapetan u JNA. A kaže, znaš šta je bio kapetan u JNA? Kaže, ti dođeš i on ti tri tačke majku. Znaš, e, tako je to izgledalo. A kad je došao Moka, koji je bio između Slavka i Bože, kaže, Moka ih je opustio. Kaže, košarkaški ede to i tamo, ne je bitno, ali kaže, Moka je znao da im nađe pravu žicu da oni opuste se i da izađu i pokažu šta zna. Tako da i nama se nekako Moka tu uglavljuje kao možda malo podcenjeni tranzicioni korak između onoga što će ne ići 2009. i 10. Hrabar korak. Kako je to izgledalo, te pripreme? Ja, pa dobro, mislim, pripreme, ko pripreme, svaka je liče negdje jedne na druge. Mislim, ja iz moje neke perspektive znam da ono, da prva godina čovječe nekome, znaš, stavljamo u reprezentaciju. Imam 20 godina nekome stavio reprezentaciju, ono, da mu, ako budem uspeo da se dočepam evropskog prvenstva, veliki uspeh za znaš, biti među 12, tad, ono, ali nas je baš bilo mnogo mladih. Pa svi se u Gorovićama i... Pa Darko je bio... Ali on je bio mlad. On je, i Marko i Jarić bio, da kažeš, svi smo ostali bili borba. Znaš, da prođeš dalje, baš je bilo talentovno. Baš je bilo, da kažeš, puno talenata i s moje strane dosta treme, onako. Znaš, i onda sam otišao na bio deo, nismo prošli prvu fazu, znam da mi je jako teško palo, ali znaš, gledam neke igrače koji ispred mene, ono, znaš, tad sam na primjer prvi put video koliko je Darko moćan fizički, ono, košarkaški, da nisam verovao. Spakovao je bio ono Papadopoulosa. Koji je ogroman, nije se vidio. Stvarno se nije vidio. Ja nisam verovao, ne znam, kako ga probao šut, ovaj ga vratio. Nestvarno, ali kažem, za nas, mlade, možda i ono, da probijemo led, znaš, nalaziš se na nekoj sceni, baš je bilo iskustvo i pripreme i sve, i Moka stvarno ko jedna legenda i kako bi ti rekao, znao je, i on to nosi u sebi, znao je da znaš, i da kad treba fora, kad treba, znaš, mislim, baš je... Meni, da kažeš, ono, neko iskustvo koje nisam, godinu dana pre toga, na primjer, da si mi rekao, evre, a reprezentacija, znaš, ja bih rekao, daj, bre, što želim ja da... Nijem ja da gulim. Da gulim, da dođem dotle. I koliko ti je to iskustvo iz te Španije značilo za kvalifikacije i za ono što će se desiti 2009? Pa značilo je sigurno, ono... Treninzi, da kažeš da je to, ajde da kažeš manje više, 84. 5. 6. 7. Čak mislim da je Stefan bio Marković. I jeste, ja mislim. 88. godište. Bilo je gomila onih što su igrali u Univerzijadu, pa su... Pa su se, ne, možda, ne. Bio je Bjelica, bio je Štimac, sad se zaboravljamo. Nije bio Bjelica. 2009. je bio bilo. To je 2009. bilo. Da. To je bilo 2009. ali kažem... Ako probiješ, da probiješ led je bilo jako bitno za sve nas. Znaš, došao si, svi te gledaju, sad te drugče gledaju, ti se vraća, ti si reprezentativac, nisi, znaš, da li igro za Hemofarm, Zvezdu, FMP, Partizan, bilo gde u Evropi, ti si reprezentativac. Ba, bar si tako razmišljao u tom momentu, znaš, ono. Tako da nam je značilo svima. Vidi, s kim god ja pričam, imenovaću Nemanju Bjelicu, ali ljudi su te često izdvajali kao bitnog faktora tamo u atmosferi, u reprezentativnom kampu.
Sada, kada imamo priču o reprezentaciji koja se kvalifikuje, kako izgleda to na pripremu? Kako je to zajedništvo? Kako je to duh? Šta je to specijalno kod nas što nas izdvaja? Pa, prvo, taj sistem rada i mi verovatno i prvi krećemo, uvek smo kretali tad, prvi smo kretali pripreme, a taj sistemski neki rad koji prati te pripreme, mnogo trčanja, mnogo treniranja, teretane, znaš, ono, spavanje od tad do tad, ustajanje tad i tad, i to te prati jedno mesec dana. I stvarno rad, ono, trening je svetinja. Nije to ni malo lagano ko što ljudi sad kao, oni se spremaju, znaš, dođe trening, ustaneš nervozan, odradiš, pa te ovaj zakači, pa tu, znaš, bude tenzije, nije to sad, znaš, oni se druže, oni se zezaju mesec i po dana, znaš, uopšte, stvarno ti si mesec i po dana 24 sata s nekim. 24 sata s nekim, gde ovaj ti nije dodoje, pa bio sam sam, pa ovo, pa ono, ne znam, lupam ti, milion stvari ima, kažem ti, jedva čekaš dođe to prvenstvo. Kad gde, dođe to prvenstvo... I gde to klikne? Gde to klikne? Evo, kažeš, 24 sata glaš ovo ljude, ovaj nije, gde sve legne? Pa legne na prvenstvo. Legne na prvenstvo, nema kad drugde da legne. Mislim, mi smo stvarno imali druženje dobro i ako se išlo u grad, išli smo svi zajedno. Išli smo svi zajedno i da kažeš, kad dođe do tog prvenstva, bukvalno ta trema i taj sav, ono, ta tenzija kad dođe ta prva utakmica, daj da sećam se, naše prvo je bilo na Evropskom prvenstvu Španije. Imaš Pau Gasol, ne znam, Garbajosa. Domaćin. Idi bre, znaš, gledaj. Ne, nije domaćin, domaćin bi 2007, izvini. 2009. Poljska. Da. Ali kažem ti, bila, ja sam tad imao 22, 3 godine, sa Beli je imao 20, 21. Teo 21, a mislim, jedini je Krle bio stariji od nas. Ali mi smo tad, na primjer, na toj utakmici smo izašli da pojedemo. Mislim, ono, zašto smo se spremali ako, znaš, i sve to izbacuješ nekako i to prvenstvo ti padne u 7, 8, 9 utakmice, koliko do... Da, ako dođeš do završnice, može bude i 5, razumem, može bude i grupa, ali, kažem, toliko spremanja, ne moš da uđeš lagano u prvenstvo, nema šanse. Ti si bio na parketu za dve možda i najmitskije utakmice tog perioda srpske reprezentativne košarke. Jedna je pobeda protiv Slovenije 2009. Druga je pobeda protiv Španije 2010. Ako bi mogao da opišeš kako izgleda kada sve stane u taj, ono, u tih par minuta, sav rad, kako to izgleda tebi kao igraču u tom momentu? Znaš kako, prva ta 2009. kada je bila Slovenija, drugčije malo, da, prevelik, mislim, bre, u polufinalu Evropskog prvenstva, mislim, prosek 22, 22,5, tad su pričali. Godine, mladi, ne znam, Slovenci, poubacivaše sve, ono, i bukvalno je se sve svelo na kraju, na tu završicu koja je meni u tom momentu delovala ko večnost. Ko večnost, da je teo da trojku, oni vrate, teo da trojku, oni vrate. Znači, ono, meni je tad, na primer, ja nisam ni ono, znaš, teo je dao na toj utakmici, ne znam koliko poena, ali to, znaš, u tom momentu toliko je preuzeo na sebe i ono, taj je bukvalno pokazao, znaš, ono, ja želim to, ja stvarno, te stvari koje je on uradio u tom momentu, kao tako mlad igrač, toliko hrabrosti, zrelosti i odluke koje donosio su bile izvanredne, i onda Španci, na primjer, 2010. gde samo tele se preuzme s Garbajosom, vidi, ja sam baš i u tom piku ja bio i otišao sam ispod koša, rekao, ajde da ako bude skinem, probam da skinem taj skok. Toliko je, ono, brate, maulo, znaš, kad osjećaš, nemaš ti, ja znaš da li će ući ili neće ući, ali znaš da će on da je uzme. Znaš da će on da je uzme, jer ili će uraditi
napraviti nešto da otvori drugima, znaš, ali on će doneti odluku. Mislim, i nacrtano je da on uzme loptu i da rešava to, ali treba rešiti to, brate. Uopšte nije, na našu sreću, rešio je oba puta izvanredno, tako da ono, ali kažem, imali smo tu neku glad, zajedništvo, bilo je stvarno, znaš, ali ti od 2007, 8, 9, 10, 4 godine, ti kad spojiš, mi smo verovatno proveli zajedno, pa 9 meseci, 10 u te 4 godine, ono, treniranja i stvarno ozbiljnog treniranja, ne mislim ono, sad kao reprezentacija, ne, imao si ujutru trčanje gde smo padali na nos, ono, bukvalno dođe do povraćanja, pa popodne ide još jači trening u odnosu na sve to, mislim. Onda vam utakmice dođu ko ono? Ma kakve utakmice dođe ko, znaš, daj se odmorimo. I ostaje još samo da se spomene nešto gde se nisi oprobao, a to je bila NBA liga, na ovaj ili na onaj način. Podatak koji, verujem, niko nije razmišljao o njemu, ali ti si jedini osvajač Evroligine nagrade Zvezde u usponu koji nije ni draftan. Da. A samo Lorbek i ti niste otišli u NBA. Svi ostali su, neki su još tamo, Mirotić je još tamo, Dončić je još tamo, da. Bogdan je još tamo, Papa Nikolao bio, vratio se. Ali dobro, generalno, ti nisi spletom okolnosti draftom, tvoj izlaz za godine, čini mi se, bila 2008. Derrick Rose, mislim da je bio, i Beasley su bili te godine. Jeste, Derrick Rose je bio. E, međutim, sećam da si mi pričao, Seattle imao 4 pika druge runde. No, ako nije jače. 4 druge i 2 prve. Da. Jedan je bio Russell Westbrook. 6 pikova, totalno. Da. U drugoj rundi su birani igrači za koje, ja mislim, veliki broj ljudi nije čuo. Čuli su za Sašu Kaunu, on je biran. Saša Kaun je bio tada pik iz Seattle-a, ostali su manje poznati američki igrači. Šta ti se tu nije poklopilo? Pa znaš šta, prvo, način na koji sam ja igrao nije... Kad sam otišao tamo, ja sam skontao da je u suštini sve atletizam. Znaš, ili ako si Evropljanin, da si, na primjer, brutalan šuter, ili, mislim, gledajući Pau Gasola koji može sve, znaš, Nikola Jokić koji može i da šutne i da doda, ali, kažeš, i on je atipičan, ali uspeo je u nekoj priči, ali ja sam, znaš, ono, te treba se skoči iz mesta. A imaju ta merenja, jel? Možda vidi, brate, to je ko, znači, koliko si težak, ajde, to se podrazumeva. Skači iz mesta od čunja do čunja, koliko će pipneš ono, onaj čunj, pa se vratiš. Ja sam sve to dobro odradio. U suštini, ono, na tim workoutima, samo, posle mi bilo žao što sam išao uopšte na sve to. Drago mi što sam video, ali, znaš, moj stil nije bilo da ja mogu skočiti metar, da više sam nekako igrao na čitanje, na sve te stvari, atletizam mi nije bio jača strana, gde sam video tamo, na primjer, kada su momci draftovani, svakom želim da bude draftovan. To je, ajde, negde zapisano, i ako ne odeš u NBA da si draftovan... Da. Pa da mogu te menjaju za Carmela Antonija. Pa neko. Dobro, ali nije, ali draftovan si. Da, znaš, kad si mlad, znači ti nije... Neko tu vodi računa. Da, ali hoću ti kažem da kad sam ja vidio ko se bira na draftovima, da kad bi došao u ABA ligu u tom momentu, ne bi imao verovatno 3-4 poena proseka. Ali to ozbiljno mislim, znači gledaš, vidiš. Ja vidim boljeg igrača u Zadru od njega, vidim boljeg igrača u Hemofarmu od njega, znaš ono, znaš, gledam, bio sam baš sedeo, i gledam, stvarno Rose mi je bio ono, ja sam zbog Rose manje više i krenuo ponovo intenzivno da gledam NBA, sam u jednom vreme ono, baš me nije zanimalo i ja sam u to vreme izjavljivo stalno da mene ne zanima, što je, da si hteo boš draftom, morao bi
ja nisam razmišljao u tim momentima o tome. Ja sam govorio non stop, ma kakav, ono, ja meni je evropska košarka, zakon, ja to, i to stvarno mislim. To stvarno mislim, ja obožavam evropsku košarku, obožavam taktiku, ne, meni je to, ne znam. Ali ovaj, ja sam to izjavljivo i kontam da i oni imaju skaute svojih prostora i, da. I razumeš? I onda kao, pa šta, kod ove neće. Znaš, ovaj hoće, a ja sam stvarno spremao, hoću, ja želim da igram u velikom evropskom klubu. Meni je to želja i ovaj, stvarno sam tako razmišljao. Kod nas sam pogrešio što sam to govorio javno. Ali s druge strane, znaš, posle naporne sezone, osvojene titule, momentalno ideš na neki workout gde sam, na primjer, u Sijetlu 24 sata puta izašao ono na teren, vidi, da ne znam gde sam, ono, i sad ja se budim u 4 ujutru. Ja. Znaš, gde sam, reći, šta je ovo, ljudi moji, naš trening, kao daj mi doručak, to testiranje trči gore dole i baš sam bio preumoran i onda, ali sve sam super odradio. Sve sam super odradio. Bilo neke stvari što su meni lagane, na primjer, driblaj samo desnom rukom kroz teren, pa samo levom rukom. Ja ceo život vodio loptu, ono, to mi bio i zaštitni znak, ono, kad sam povučem loptu, znaš. Ovaj, ali, kažem, baš mi je nekako naporno bilo i krivo mi što nisam bio draftovan. Stvarno, da kažeš, ono, jer sam već pokazao, to mi je bila prva sezona, sam ja igrao u Partizanu neku bitniju ulogu, ovaj, i pokazao sam mnogo stvari. Pokazao sam mnogo stvari, kao i dosta mladih igrača u ABA ligi, koja je stvarno pokazala mnogo stvari. Znaš, gotovo moje generacije ih je bilo, znaš, igrali smo. Imao si Mijatović u budućnosti koji je znao sa 20-21 da 30 poena. I to da veže utakmice za utakmicom, znaš, imao Tadija, Peković, ja, ne znam, stvarno bilo dosta igrača. Ali kad sam vidio, znaš, ono, ko se bira, tek onda vidiš da, znaš, više odgovara taj neki koji je brži od mene, verovatno, kroz ceo teren duplo ili može skoči duplo više od mene. Ja nisam malo skakao u to vreme, ali ni blizu koliko sam vidio da ljudi skaču tamo, ono, postave neki les, kao pipneš, ono, lik iz mesta pipne sve. Ja pipnem 3, ono, od 40. On pipne sve, iz mesta. Isto skoči, znaš, ono, nema zalet, nema ništa, skoči, pipne sve. Znaš, tek vidiš onda, znaš, druge se stvari tamo gledaju, mislim, to je potrebno za NBA ligu. Ali opet, i sad mi je drago kad vidim koliko naših ima, ovaj, stvarno tamo i da se dobro snalaze. Ja nikad nisam pogledao NBA utakmicu uživo. Nikad nisam pogledao uživo i krivo mi je, znaš, ono, iću da gledam. Stvarno ću ići, ali nikad nisam pogledao uživo. Nikad se nisam našao tamo, osim tad kad sam bio team workout. Pa igraš. O, dobro. Igro i ja sam protiv NBA kluba. Ovaj, to je bila ovaj Utah. NBA tura kao. Frapirao sam se, zaledio sam se. Williams, playmaker ovaj. Deron. Da, vidi, ono je... Igra playmakera duplo jače od mene. Minimum. Znaš, ono, kada gledaš pred tebe, način na koji on dribla loptu u preuzimanju, da ja ne vidim koliko ono, on ju jako kroz noge i za leđa i sve u perfektnoj kontroli. Samo da bere stranu. Idem desno, on će ode desno. Ja mogu da mu stanem desno, ali on će proći. Prvi put sam to vidio u životu, ovaj, takvu moć, on je bio u tom vreme all-star igrač i nevjerovatno. Ali kaže da sam igrao protiv nekog NBA kluba, eto. Pa dobro. Nole, ti si ono, bliže si kraju nego početku u ovom momentu, jer razmišljaš o životu posle igračke karijere, jer razmišljaš, puno toga si rekao što može da se interpretira kao da bi možda bio interesantan kao trener. Jer razmišljaš u tom smeru? Pa, znaš šta, kako se bliži, ovaj, razmišljam o mnogo stvari. I, ovaj, znaš, poredim sad sa mojom Vanjom, gde ona odbojku, znaš,
ona od 7. godine trenira i sad kad smo dobili, kad smo dvoje dece, ono, znaš, baš je ostaviti se nečega što ti je više od pola tvog života i, znaš, sad ja nju razumem. Da mi bilo u početku, ono, pa dobro, stani, znaš, stvarno je odluka nije ni malo lagana, meni se to bliži. Meni to je, znaš, ono, i razmišljam šta i kako bi, znaš, imam negdje s druge strane, ovaj, što sam stari, sve sam dosadniji, pa im sve više objašnjavam neke fore, znaš, na terenu, a pokušavam da im bar malo nečega prenesem i volim, stvarno volim teren, meni je teren, ovaj, energija, znaš, ovaj, može se desiti, dođu polovine igrača nervozni, znaš, ono, pa sve to vuče neku energiju, zabavno je, preteško je. Taj posao je, ljudi ne shvate koliko je teško biti trener. To je 24 sata mozga u košarci. Staviš mozak u košarku i to je 24 sata. To je taj posao. To ni malo lagano nije, to je... I uopšte da radiš u klubu, znaš, to zahteva, to je možda i veće odricanje nego košarkaški, igrački deo, jer ti ko igrač sad imaš trening, pa post treninga aj na kafu, ajde ručam, ajde odspavam, ajde da odradim popodne trening, joj, danas me boli ovo, danas ću malo, znaš, ono, ne znam, lupam ti, ovaj, ili se iskidaš, što ja više volim, ovaj, a trener treba spremi prepodne, pa popodne trening, znaš, sve to zahteva, pa spremiti scouting je, pa ovo, pa ono, pa razmišljaš o igračima, znaš, mnogo nije ni malo to, to je baš težak posao. Tako da, ali, kažem, ne znam šta ću, ali ovaj, ali da volim teren i volao bi da me uvek nešto drži na njemu, to je... Ja sam, znači, od 10. godine do 22 godine, eto. 22 godine, ja samo u košarci razmišljam, ono, da kažeš. Možda sam i previše razmišljao ko klinac, ali... Kak je? Bukvalno sam zamišljao svoje poteze kad sam bio mali, ono... Kažem, košarku prvo moraš da voliš. Voliš da bi ti... ona sve vratila kasnije, ali košarka ne može se posmatra kroz novac, kroz neku slavu, ne. Košarka mora prvo da se voli, a ako je voliš, sve ostalo kasnije dolazi. Ja stvarno košarku mnogo volim i mnogo mi je dala ovako, naš, poznaš hiljade ljudi, tako da... A boriš se? Boriš se, rekao ovi sad. Pa dobro, boriš se. Ne, mislim, ne daš košarci da ide, ja sad slušam kako pričaš, no, težak je trenerski posao. Ali... Ne, ja ne pričam ja da je trenerski posao, meni je ekstra, stvarno mi je ekstra. Ali samo sam teo da predstavim da trenerski posao je stvarno, stvarno težak. Da svako može bude trener, verovatno bi bio vrhunski. Da. Ne bi bio jedan Željko Obradović, verovatno bi bilo bi ih 200, znaš. Ali pretežak i on je u celoj toj, on je na vrhu svega. Tako da ih ima, verovatno bi bilo trenera, znaš, ti kad spojiš i tempirati forme i ne znam, mislim, sad ja pričam, nikad u životu sa strane nisam stao, baš pre nekoliko godina stojim sa strane i kao, aj ti sudi, kao. Nisam trenirao nešto, kao, aj ti sudi, rekao, ja ću. Što vidi, ne vidim, ovaj, znaš, da li je faul, nije faul, ja se iznerviraš što mi ovaj traži faul. Znaš, ja stao s pištoljkom, šta hoćeš? Znaš, ono, bukvalno, ali sve brzo, sve je drugčije kad ti, znaš, ja kad sam na terenu, ja perfektno vidim stvari, ono, znaš, i sad ovamo pomeri se korak ovamo, onamo, ali kad si sa strane, vidi, kontrolisati i odbranu i napad, u istom momentu, znači, ovaj pogrešio u odbrani, trebaš da ga ispraviš, pa ovo je u napadu, ali, ne, vidi, stvarno, totalno drugčije, igračka karijera nema veze sa trenerskom karijerom, ja bar mislim sad,
Znaš, nema, ti kad završiš igračku, to možeš, znaš. Da baciš. No, ti imaš znanje, ti vučeš odatle znanje i ima igrača stvarno, evo Šarunas. Pa je Željko, je to spomenuo. Pa Željko, pa ali hoću ti kažem, znaš, Šaras je meni bio obrano, kad sam prvi put igrao protiv njega, gledam Šaras do Šupana tu. Vidi, perfektno čitanje svega. Pick and rolla, dodati, ma idi bre. Stvarno, ovaj, mi kažem, neki igrači, što kažeš, skoro sam slušao Željko kad priča, ovaj, neki igrači, on može da prepozna igrača koji će biti trener. Znaš, da svaki može igrač bude trener, vjerojatno bi bio. Sad samo nastaviš iz igračke, ajde u trenersku, to ni malo lagano nije. Za kraj ovog razgovora pitat ću te ono što pitam košarkaše generalno kad dođu, to je ko je bio najteže za čuvanje? Eto, spomenuo si Dejana Milojevića na treningu. Deki danas mislim da ne mogu ga sačuvati. Majke mi. I oni mi, a sad, pitaš me to. Oni mi se smeju. Znaš, ono, sad ja pecarskom kažem kao, a šta ti kao, da ti dođe Deki, ja kažem, peco, Deki kad udari onim ramenom u grudi. Ti sad nema tako fizičkog igrača. Znači, on je znao perfektno da koristi silu svoju i, na primjer, u momentu kad udari da ti spašavaš, ono, spašavaš goli život, on se okrene, on završi. Znači, to je nestvarno. I onda kad sam se vratio u Megu, Deki koji ne igra par godina, ajmo jedan na jedan, prvi put kad mu udario, kakav sam flash, ako ne igram, nema šanse, bre. On mi je bio na treningu, na primjer, i tu sam mnogo napredao. Drola je bio pretalentovan napadački, ono da kaže da pročita za trening, ali ovaj... Peđa Drobnjak, jel, da kažemo za ove koji nisu shvatili. Pa do, Peđa Drobnjak. Da. Ovaj, ali Smodiš je bio nekrvavi. Smodiš? Smodiš je bio... I sad iz ovog nekog ugla, ja kažem... On nije imao sreće sa povredama, nešto isto. Ne... Pa vidi... 32 godine igrati u CSKA, 33 koliko imao godina, igrati bez njega nije moglo se igrati. Znači, vidite, koliko je on jake noge imao, ta ceo, uopšte, ceo noge, struk, ono, možda nije gore delovao kao, on kad krene da zida, to je zdravo. To je zdravo, tu nemaš, tu neki možeš da udariš, znaš da ih ometeš, da nađeš tako, ali... Meni je bila fora samo da ne primi loptu. Samo nemoj da je primiš, znaš, ono, snaći ću se, ja nisam, ono, sad da kažem fizički da mogu da izdržim, ono, uvek dajem grudi, volim udarac, nije, ali on je bio, pritom, on je bio jako prgav. Znači, on je dao sad da ja njega kao klinac, znaš, još smo se kačeli, ja on u areni bili, njegov svaki moj šut, na primjer, ja se sjećam, on me zakače po ruci. Koliki je respekt imao kod sudija, to se ne svira. To se ne svira, ali on je uvek tu, uvek te čačne, protrčaš pored njega, dobiješ udarac. Bio mi je, stvarno mi je bilo ono, da ga nadigram. Baš bilo, a on tu 10-15 poena, ali past u pravo vreme, šutne, znaš, ono, čeka svoj šut, ubaci ga, iznudi faul. Baš mi je bio, a bilo tu još igrača, bilo tu... Sveća se da mi je bio Vujčić ovaj iz Makabija, 27 poena, mislim, taj mislim da je Drole bio ili Drobnjak. Ali on je tamo dao 27 poena, nešto 10 skokova i 7-8 asistencija, tako nešto je bilo. I to je bilo, mislim, šta god, pasovi, ovako doda pas, zavrti ono što se mi na ulici zezamo, zavrti, izbaci pas. Ne, nestvarno, nestvarno. Bilo stvarno mnogo dobrih igrača je bilo. I mislim da tadašnja Euroliga je bila paklena. Imao si samo u Panatis imao Diamantidis, Panulis, Jasekevičis. Zaustavi Pekerov. Ne možeš. Kako ćeš? Kako ćeš? Znaš ono, Diamantidis, u leva ruka jača, ova dvojica desna, znači ovaj čita ovako pik, ma ide, ne, nema šanse. I ovo ima raspon ruku, ono, ko kondor Diamantidis. Nestvarno. On je bio nestvaran. Nole, hvala ti što si došao. Puno sreće u ostatku sezone. Uček. Ajde, polako.
Nema na čemu. Ne previše, dodat ću o ledje, šalim se.